Nemoj prijetiti s pištoljom. Još toplo. Zalepili smo sve kaj smo skršili. 5 sati je, polako se odjavljujemo s mitinga u Prelogu. Zabavili se, popili, pojeli, razbili nismo nikad, sva sreća danas. Zoki je pojel rekordnih 18 porcija graha. I 2 patrone. I 2 patrone za lepljenje. Isto su leteli jako puno danas. Jako su puno, svi smo puno leteli, evo tu iza nas možete vidjeti kaj smo sve za modele dopelali. Ja, kaj, nekaj putra? Ne, gledajte. Sve vikend. Ne, dobro ga vikend. Tako. Pištola, Marko. Upravo sam Pesa gledao kak tamo ovog... Gledaj, stisni. Evo vidite, čak se i Pesek učlanjuje u klubove i vozi avione. Ili trčkare za njima. I kućnim ljubimcima je lijepo na današnjem mitingu. Mi smo se odlično zabavili, nabaviti pištolje, nabaviti pes, nabaviti aviona. Puno je epoksija i vidimo se druge godine u Prelogu na 4. jubilarnom mitingu. Odjava. Pozdrav.